Adam je legao sa svojom ženom Evom i ona je zatrudnela. Kada je rodila Kaina, rekla je: dobila sam sina uz Gospodnju pomoć. Kasnije je rodila njegovog brata Avelja. Avelj je postao pastir, a Kain je postao zemljoradnik. Posle nekog vremena, Kain je prineo Gospodu prinos od plodova zemlje, a Avelj je prineo od prvina svog stada zajedno sa salom. Gospod je s naklonošću pogledao na Avelja i na njegov prinos, a na Kaina i na njegov prinos nije pogledao s naklonošću. Kain se žestoko razgnevio i lice mu se namrštilo. Tada Gospod reče Kainu: zašto si se razgnevio i zašto ti je lice namršteno? Ako počneš činiti dobro, zar mi nećeš biti mio? Ali ako ne budeš činio dobro, greh vreba na vratima i mamite, a ti, hoćeš li ga nadvladati? Posle toga, Kain je rekao svom bratu Avelju: hajdemo u polje. I dok su bili u polju, Kain je nasrnuo na svog brata Avelja i ubio ga. Kasnije Gospod reče Kainu: gde ti je brat Avelj? A on odgovori: ne znam. Zar sam ja čuvar svog brata? Tada mu Bog reče: šta si uradio? Slušaj, krv tvog brata viče k meni sa zemlje. I sada da si proklet i prognan sa zemlje koja je otvorila svoja usta, da iz tvoje ruke primi krv tvog brata. Kad budeš obrađivao zemlju, ona će ti uskratiti svoj rod, bit ćeš lutalica i begunac na zemlji. A Kain na to reče Gospodu: moja kazna za prestup prevelika je da bi se mogla nositi. Gle, danas me teraš s ove zemlje i bit ću skriven od tvog lica. Biću lutalica i begunac na zemlji i kome god nađe sigurno će me ubiti. Tada mu Gospod reče: zbog toga će kogod ubije Kaina pretrpeti sedmostruku osvetu. Gospod je postavio znak za Kaina da ga niko ne ubije kad ga nađe. Tada je Kain otišao od Gospodnjeg lica i nastanio se istočno od Edena u zemlji Nod. Posle toga Kain je legao sa svojom ženom i ona je zatrudnela i rodila Enoha. Tada je počeo da zida grad koji je nazvao po imenu svog sina Enoha. Enohu se rodio Gajdad, Gajdadu se rodio Malelejlo, Malelejlu se rodio Matusal, a Matusalu se rodio Lameh. Lameh je uzeo dve žene. Prva se zvala Ada, a druga Sela. Ada je rodila Jovila, od njega potiču oni koji žive pod šatorima i drže stoku. Njegov brat se zvao Juval, od njega potiču svi koji sviraju harfu i frulu. Sela je rodila Tovela, kovača raznovrsnog alata od bakra i gvožđa. Tovelova sestra bila je Nama. Lameh je sastavio ove reči za svoje žene Adu i Selu. Čujte glas moj, žene Lamehove, poslušajte reč moju. Ubio sam čoveka koji me je ranio, mladića koji me je udario. Ako će Kain biti osvećen 7 puta, onda će Lameh 77 puta. Adam je opet legao sa svojom ženom i ona je rodila sina i dala mu ime Sit, jer je rekla: Bog mi je dao drugog potomka umjesto Avelja koga je Kain ubio, a i Situ se rodio sin kome je dao ime Enos. U to vreme počelo se prizivati Gospodnje ime.